Maja Marinković je plakala, Jelena Golubović ju je tešila zbog haosa sa Bilalom Brajlovićem. Sve muti, sve laže. Kad je bilo sa Ceduljicom, pričutao mi je, saznala sam da postoje još neke poruke. On kuka Adamu kako mu se ide kući na 15 dana, rekla je Maja. Šta se dogodilo, pitala je Jelena. On je đubri jedno, obično, neću da ćutim, neću, obavit ću zadatak, ali nije fer, rekao je Bilal. Verujem ti, Majo, rekla je Jelena. Ovaj Miljan, neka mi ne prilazi, puška sve, rekla je Maja. Znam, sad priča, vidi se s kim je, pola sata vidi koji je mentor, rekla je Jelena. Ja mu prišli, on mi kroz prozor kaže da vidi, da gledam ja kao. Ovde nisu čista posla, neću da budem u nečemu što nije to. Nalupala sam ga par puta šamar, nisam ga dohvatila, stavio je ruke, rekla je Maja. Preživeće, rekla je Jelena. Skupilo mi se sve, rekla je Maja.